sam krivac za Miloša Krašića. Njemu zgodno tamo. Ne dobijali ono dobro. Prati samo prelazno, prati samo. Da. To tu je da ima radi u ženišu. Ja preko što ti sad. Čuri Čibere, pa te komad, gore se spojeno dvije zide. I ona bi trebalo tolike tunele. Ali nama... Njene. Čiši ti, daj ih izmeri, viš metri. Da izveš za... Da kuri da... Izlazi, pa posle će tu blinka tu. Ostavimo blinke samo da tu raspojimo. Aha. Sve, daj ih metara da izmerimo koliko ti je metri. Jorgo.